Nikad nećete verovati šta sam dostigao, šta sam se pronašao. I perspektivno sam na ovaj kanal opet sam rano. I pada kiša. Znači, kako zoveš? Stone Maxa. Kako je na ovom trenutku? Da zaboravim. A gdje sam? Ti mi metal, samo sam metal. Pa ću ne. A tu si imam. Ok, sada idem u pekinu drva. Da. Spa. Gdje je kiša? Ajde, sad malo sakupimo drva da izradimo. You want turn to... Samo me verite, nećete veriti da to radi. Evo, ima da znam šifre. Evo na telefonu. Onda ukucam za krevet. Imam jedno 5 kreveta. 5 kreveta. I napravio kamp. Ima 6 ili 6 članova. Bus. I zato na auto. Nije baš veliki, ja mislim je. Rover. On, tako, koji ga... A to sigurno zna. Ja šifram, ja sam cheater. Ali ovo ne može. Ja mislim da u ovom Minecraftu ne postoje šifre. Inače, još je stvarno kao on instalirao Minecraft na laptopu. Da počnem. Da preživljavam. To će biti teško, će imati i ovo. Evo. Lako se gradi kuća. Ok, sad ću ja staviti na pauzu za te. Problem. Nema više drva. Šta vi? Posumnjavam ja. Ne može. My god. Ne, vodu. My god. Це veoma iskusan igrač Minecrafta. Nijednog i drugog. Ovo je treće. A sad vidite se, koji mi gledate. Kompjuterići Minecraft Minecraft. Minecraft Story Mode. Story Mode. Kako god. Story Mode. Kako god. Remix. Au, sad smo ga napravljali. Moramo da idemo gore. Što je, me razini već tamo. I da ogradimo kuću. Ako ste igrali onaj, ne znam kako se zove, Skyland, tako nešto.
trebali da idete da idete sa jednog svet, drugi u Minecraft Edition. Uvek kad idete da morate zaobići ono kamenu ogradu što mi vidite ovako i zaobićete. Je. Da, ali... Znači, ja opet neku vremenu ću snimati, ali ću izbacivati video. Zašto? Počinjem školu. Ej bre, ti! Zemljo, izvini. A može. Ma daj. Konačno ja. Ne, vidi. Ja sam Tom Cruise. Ne. Inače se pozdrav za mog odmiljenog generalnog muzičura Egipolera. I ne pozdrav zato što mi je upasio za Hello Neighbor Alpha 3. Bukvalno. Upasio me je naježio. Gledam video na stolici, a samo znam gdje sam završio. Na podu. Znači, ja planiram igram Hello Neighbor. Igricu u kojoj moraš provaliti susjedu kuću kog... A, ne mislim da on stvarno zove uopće. A neki što je napisao u komentarima Borko. Nije amazing. I ima jedna stvar, ja mislim da je super craft. Nije. Ne znam, bukvalno jednoj kopiji Minecrafta. Mi možete da uletite na preživljavanju. To je ekstra. Ali je glupo. Jer samo znate, veoma je teško veliki i bilo šta. Ej, Minecraftu. Jesno da znate da nisam popravio jedan problem. Umjesto creepera zelena boja njegova bio bi pras. Da znate. Creeper bi bio pras, izgledao bi kao pras, što bi bio 4 noge stoja kao čovjek. Mislim da počinje da pada noć. I Minecraft odavno nisam igrao, ali ću se snaći kada ga instaliram na kompu. Lako. Jer nema toga što ja nisam uradio, ja sam čak igrao GTA 5. Pa glupi GTA 5 pokvari mi se laptop. A onda ni GTA 5 Minecraft ne igra. Znači, bukvalno sam morao skidam counter opet. I samo da znate šta sam desio. Nisam mogao da skinem preko onog softonika. I onda mi se nastavljamo snimate. To sam snimao. Koliko to je jedan, tu su teroristi u zatvoru, a vidjeliti su na polju i mogu da uzmu kalašnikov, mitraljez, ono njihovu emaru i
snajper se. I to bi bilo neđe. Ja uzmem svi oni s puškama, a ja samo s snajperom. I jedine kotice i gotovi su. Nemaju šanse protiv mene. Nemaju pojma ko sam ja. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. I budite pravedni, pomagajte starim ljudima. Budite pravedni. I nikada na Minecraftu u multiplayeru, ako neko se zašteka tako što je stavio 2 bloka na vratima, nikada to nemojte sklopite i će da vas onda oboje juriti sa začarenim matima po celom tom serveru. Minecraft. Aktivizao se, taj server se zvao škola. I neki devojkarski i muškarski odu u kutiju i zaštekaju se stave 2 bloka. Meni to bilo zanimljivo. Ja vas moram to da proverim. Šta njih briga? To se mora proveriti. Mora da proverim šta je to. Ako ja otvorim, mislim razvijem, kad ono se ljubi. Da znam. Ovo bilo to što se tiče ovog videa. Hvala što ste gledali, vidimo se vrlo uskoro. Ćao!